Ponosan sam jer vlada Srbije na čelu sa predsednikom Aleksandrom Vučićem stoji za Srba na Kosovo i Metohiji i za srpske liste, podržavajući našu borbu da istrajemo na ovim prostorima, rekao je na završnoj konvenciji srpske liste kandidat za gradonačelnika Severne Mitrovice Goran Rakić. Dragi moji sugrađani, teški su dani pred nama, dani puni iskušenja. Velike želje imaju pojedini veliki moćnici koji žele da nas podele i zavade, ali mi im po ko zna koji put poručujemo i pokazat ćemo im da smo jedinstveni, okupljeni oko zajedničke ideologije, zajedničkog cilja i stremimo ka zajedničkim interesima. Idemo dalje, napred, sa novim idejama, novim projektima i ono što je veoma bitno, novim radnim mestima, čistim gradom, lepšim životom. I ništa od svega toga ne bi bilo da nema velike i nesebične pomoći, snažne podrške, velikog požrtvovanja našeg predsednika države Srbije, gospodina Aleksandra Vučića i naših srpskih institucija koje brinu o svima nama. Čujem da je Priština dodala nekoliko stotina novih birača za ove izbore. A hajde u nedelju onda na svakog njihovog novog birača koga su dodali, da svako od vas izvede po desetoro svojih prijatelja, komšija, rođaka, da svi zajedno izađete i da glasate. Pokažimo, dragi prijatelji, celom svetu da Kosovska Mitrovica nije gnjila kruška koja čeka da padne u albanske ruke, već je Kosovska Mitrovica bedem srpstva i ponos čitavog srpskog naroda. Živela sloboda, živela Kosovska Mitrovica, živela Srbija, do pobede! Tek smo počeli, sigurno ćemo svi zajedno mnogo toga učiniti i znamo da svaki vaš glas u nedelju je glas za vas, za vašu decu i za vašu budućnost, za trajnu i večitu Srbiju. Živela Srbija i pobednički uz Gorana Rakića. Živeli! Podršku kandidatu Srpske liste Goranu Rakiću u prepunoj sali Mitrovačkog dvora sa govornice dali su i načelnica školske uprave na Kosovu i Metohiji Jasmina Dedić i direktor kliničko-bolničkog centra dr. Milan Ivanović.